Dobar dan. Da li se čujemo? Ja sam Vuk. Evo me. Moram nešto da radim sa tim. Nadam se da se... Evo. Šta mislite, ljudi, da se boje o čemu? Šta mislite, ljudi, da se boje o čemu? Da, bađe se. Da se boje čemu? Da, baš. Da se boje čemu? Da, baš. What the fuck, ne da mi chat, ste provalili? Da sam ne da čet. Da sam ne da čet. Tak.
Idu u koju podram. Sube goju, ja ti smo subani, ali mogu, evo, možeš da mi lajkaš stream, evo ja tebi. Ču da lajkam neki video, ti meni lajkaj stream. Treba biš te čuti. Eto, ja sam ti lajko neki lajk. Eto, ja sam ti lajko neki. To je to. Mislim da sam dobro namestio. To je to. Mislim da sam dobro namestio. Jesam. Evo ja sam bi tebi lajko. Idemo sada ljudi da pikamo Russian Fishing 4. Imate na kanale Vukolak 06, tu imate video, 3 videa sam danas izbacio. Ne znam što ako sam namestio. Je li bolje ljudi? Vidim da jeste. Super. Evo riba. Proćem karp možda jedno 100 grama. Ne vidiš. Gibim krućem tako možda.
Molim! Ništa! Ljudi, gasim stream, jebik. Ne snimaj mi se, bagan mi.